Dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu Balkanska tribina. Jako jedna tužna vijest, to je da je golman Crne Gore preminuo u 6 sati ujutro, tako da u 26. godini je preminuo golman reprezentacije Crne Gore, prije samo 10 dana oduševio naciju. Radio televizija Crne Gore jutros je objavila užasne vijesti jer je preminuo golman susjedne nogometne reprezentacije Matija Šarkić, koji ima 26 samo godina. Kako tvrde crnogorski mediji, Šarkić je jutro pozvalo u stanu u Budvis, prijatelji su odmah pozvali hitnu pomoć, ali spasa 26-godišnjem golmanu nije bilo. Šarkić je preminuo jutros u 6 sati 30 minuta, a crnogorska javnost je u šoku jer je samo prije nekoliko dana oduševio svojim odbranama na utakmici sa Belgijom. Kada su poraženi sa 2:0, crnogorcu ga slavili smatravši da su dobili golmana za narednu deceniju, ali samo nekoliko dana kasnije je preminuo. Policija na licu mjesta ispituju za sve okolnosti, ali najvjerovatnije u pitanju prirodna smrt. Šarkić je bio član Millwalla, a ranije je branio još za mnoge engleske timove poput Wolvesa, Stoka, Birminghama, Aston Ville i Sharburija, tako se piše, sad ne znam kako to sve izgovara. Pa eto ljudi, sad vas ima, sad vas nema, jako mi je žao zbog njega i njegove porodice, žao mi je ovoga golmana Crne Gore što je preminuo, stvarno ne znam šta se dešava danas ovim generacijama, ne znam, eto Matija Šarkiću počiva u miru, brate moj, nisam znao ko se, ali stvarno eto čim sam vidio da je golman reprezentacije Crne Gore, znači crno mi je bilo sve na očima jer evo svi se opraštaju, Aston Villa, pa Stoke, evo svi klubovi za koje je nastupao i tako i balkanski mediji, ta stvarno mislim ovo je tragično, znači momku je pozvala, evo upravo vidi sada policija da nije bilo nešto, se nije opio nečim to, ali nećemo o tome šta je bilo, kako je bilo, nek to odredi policija, hitna pomoć tamo šta je bilo, ali ja mislim da je svi kažu da je prirodna smrt u pitanju, ali eto šta vam kažem, čovjek znači iznenada zdrav, ko će znat, pa odmah umre, ko, mislim nikad ne znate kad ćete umrijeti, ovo je stvarno čudan svijet, ovi svi najbolji nas napuštaju, najgori kao što su oni tamo, neću spominjati, ostaju i tako vam je cijeli život. Isto tako dobar i jako čovjek bio, čuo sam dosta ovih komentara, svi su šokirani, ali eto Matija dragi moj, počiva u miru, svi su smatrali da ćeš biti dobar golman reprezentacije Crne Gore, ali eto u Budvi je čovjek jutro umro, sada ne znam više šta, novih informacija nemam. Ako imate vi neke informacije napišite mi u komentarima, ovo je stvarno žalosno, jako tužno šta se desilo. Sa učešće njegovoj porodici i njemu svim lično i njegovim prijateljima želim eto njegovoj porodici sve najbolje, ali stvarno žao mi je što je momak umro, tako da eto ovo je jako jedan tužan video i nećemo više dalje da pričamo o tome i to bilo to i vidimo se u narednoj epizodi. Do tada lijep vam pozdrav i čao.